Dakle, pred nama je jedna miniserija od 3 predavanja i misterija arheologije i Biblija. Odmah na početku da kažem da sam ja biolog, nisam arheolog, međutim arheologija me uvek zanimala. I u ovoj seriji, iako je ona povezana sa Biblijom, ja se neću baviti biblijskom arheologijom. Postoji jedna oblast arheologije, biblijska arheologija, za koju u našoj zemlji neki ljudi rade u inostranstvu, poreklom su iz ovih krajeva, su izuzetni stručnjaci i ja u toj oblasti nisam dovoljno stručan da govorim. Međutim, ono o čemu ću govoriti je arheologija u širem smislu, pogotovo arheologija jako davnih vremena koja me uvek zanimala i koja je, po mom skromnom mišljenju, zapravo mnoge činjenice su sakrivene od javnosti, a osim toga te činjenice koje se skrivaju, ne skrivaju se tek tako proizvoljno, jer one ukazuju da Biblija govori istinu. Tako da ću napraviti jednu vezu između arheologije i Biblije. U ovoj seriji, dakle, imat ćemo 3 predavanja. Prvo predavanje prepotopne tehnologije koje je pred nama bavit će se vremenom za koje zvanična nauka, zvanična arheologija kaže da nikada nije ni postojalo. Dakle, zvanična arheologija kaže da potopa nije bilo u smislu planetarne katastrofe. Biblija kaže u 6. poglavlju i 7. poglavlju Postanja ili prve knjige Mojsijeve da je bila jedna poplava koja nije kao druge poplave, ima mnogo poplava, međutim ta poplava koja se naziva potop je potopila celokupan svet i uništila prepotopnu civilizaciju. Preživeli su samo neki ljudi, Noje, njegovi sinovi, njihove supruge u Noevoj barci, takozvanoj Noevoj barci, i takođe uzorci kopnenog života. Većina istraživača smatra da su to mitovi, da se to nikada zaista nije dogodilo. Međutim, danas imamo mnoga nova oruđa, između ostalog i oruđa genetike, molekularne genetike, koja pokazuju da zapravo Biblija govori doslovnu istinu. Ne govori o metaforama ili nekim alegorijama, govori o doslovnoj istorijskoj istini. Zatim, nakon ovog predavanja, sutra ćemo se baviti megalitskom civilizacijom. Megaliti su džinovsko kamenje koje postoji širom sveta, spomenici kao recimo Stonehenge u Velikoj Britaniji. I ti megaliti zapravo ne mogu uopšte da se objasne konvencionalnim znanjem, tako da ćemo se baviti njima i poslednje predavanje će biti drevni astronauti koji će se zapravo baviti jednim pitanjem vanzemaljaca u drevnoj istoriji čoveka. Ja kao ateista, dečkić od nekih 8-9 godina, sam se upoznao sa teorijama Ericha von Dänikena i nekih drugih zagovornika drevnih astronauta, tako da se postavlja pitanje u kojoj meri tu ima nekakve istine i koliko je povezana sa Biblijom. Tako da ćemo mi sve više i više povezivati činjenice sa Biblijom. Bitno je posjetiti sva 3 predavanja, jer će 3. predavanje dati celokupan zaključak. Dakle, danas ćemo početi sa prepotopnom civilizacijom. Da kažem samo na početku da ustanova u kojoj radim traži od mene uvek da se ogradim, da kažem da govorim u svoje lično ime, jer Univerzitet Alberta, kao i većina akademskih institucija danas u svetu, zagovara materijalizam, ateizam, evolucionizam, koje nisu pogledi na svet koje ja podržavam. Prvo pitanje na koje treba da odgovorimo ako razmišljamo o prepotopnim tehnologijama jeste da li se potop, onako kako je opisan u Bibliji, uopšte i dogodio. Ako se potop nije dogodio, onda nema šta da pričamo. Možemo da odgovaramo na pitanja danas. Treba prvo da vidimo da li postoje neke činjenice, argumenti u prilog toga da je bila jedna planetarna katastrofa. Tako da ću ja posvetiti prvih nekoliko slajdova tom pitanju. Na ovoj karti sveta svaka tačka predstavlja izolovane mitove o planetarnoj
nekoj totalnoj vodenoj katastrofi u kojoj je čovečanstvo skoro izumrlo i preživeo je mali broj ljudi na nekakvom plovnom objektu. Kada kažem autohtone, to znači da su ove tačkice ovde nisu Amerikanci koji danas žive u Americi i Kanađani, nego zapravo drevne kulture, Indijanci koji su tu živeli hiljadama godina. Oni imaju svoja sećanja na potop, isto tako u centralnoj i južnoj Americi, Africi, jugoistočnoj Aziji, čak i Australiji i naravno Evropi i Bliskom istoku. Praktično na celom svetu postoje mitovi o globalnom potopu, o kome govori i Biblija. To znači ili da se dogodilo jako mnogo lokalnih katastrofa, ali ljudi nisu naivni, ljudi mogu da razlikuju šta je poplava, a šta je potop. Ne bi bili mitovi o potopu. Međutim, pošto ovaj mit imamo širom sveta, znači, pod jedan, da se izuzetno upečatljivo urezao u sećanje čitavog čovečanstva. I pod dva, da je verovatno čitavo čovečanstvo poteklo iz jedne tačke i onda migriralo po zemlji, upravo kako kaže Biblija, u 8. i kasnijim poglavljima Postanja, jer po Bibliji se Noeva barka nasukala na planini Ararat, koja se sada nalazi u Turskoj i koja je zapravo na tromeđi 3 kontinenta Evrope, Azije i Afrike, i kasnije su preko Beringovog Moreuza, možda i nekim drugim putevima, ljudi se raširili po celoj zemlji, noseći sa sobom sećanje na potop. Dakle, sama činjenica postojanja toliko mitova o potopu širom sveta ukazuje da to nije bila lokalna katastrofa na Bliskom istoku, kako često, ili u Mesopotamiji, kako često arheolozi govore, nego je bila globalna. Druga veoma bitna informacija o potopu jeste biblijska hronologija vremena. Po Bibliji je zemlja stara nekih 6000 godina. Ja često dobijem od naših ljudi pitanje zašto ne 7500 godina ili 7600 godina. Često u tradicionalnom hrišćanstvu se navodi ta brojka. U suštini je to zanemarljiva razlika u odnosu na evolucionističko računanje vremena, po kome naša vrsta Homo sapiens postoji 300.000 godina, to je zvanični stav nauke, a rod Homo ili čovek postoji oko 2 miliona godina. Tako da te razlike 6000 godina, 7,5, ostavimo ih sada po strani kao tehničko pitanje. Biblija govori da je zemlja vrlo mlada i da je čovečanstvo vrlo mlado. Ako se potop dogodio se pre samo 4500 godina otprilike i na osnovu toga, pošto je jako mali broj ljudi preživeo, a sva 3 Noeva sina u biblijskom opisu su bili bliskih godina i oženjeni, imali su svoje potomke u veoma bliskom vremenu. Tako da su njihova deca dobila svoju decu u relativno sličnom vremenu. Generacijsko vreme čoveka je danas nekih 20-25 godina, što znači da bi, ako je Biblija tačna, ako se potop dogodio, ako je čovečanstvo mlado, kada se uradi popis stanovništva širom sveta ili u određenoj državi, trebali bi da dobijemo pulseve koji imaju useke na svakih otprilike 20 ili 25 godina, označavajući ritam generacija od samog početka. Da je čovečanstvo staro recimo 50.000 godina ili 300.000 godina, onda bi se izgubio ritam generacija. Jer recimo ja sam međugeneracija, moj rođeni brat je 15 godina stariji od mene i njegova deca su sličnog godišta kao ja. I mnogo takvih slučajeva bi bilo tokom 100.000 godina, pa bi se izgubio ritam generacija. Ritam generacija pokazuje da je čovečanstvo veoma mlado i evo da vidim, ovo je, mislim, iz Galaksije, časopisa za popularizaciju nauke nekad davno u Jugoslaviji, popis stanovništva Jugoslavije za muškarce, za žene, broj stanovnika određenog godišta. Deca od 5 godina, 10, 15 i tako dalje, sve do 80 godina i više.
vidimo ove useke i kod žena i kod muškaraca između 20 i 25 godina. Očuvano generacijsko vreme. Sledeći usek između 50 i 55 godina i naravno onda se bliži kraj života i životni vek čoveka. Ne samo u Jugoslaviji, slični rezultati se dobijaju i za Nemačku, za Kinu, koja je najmnogoljudnija zemlja na svetu, isti useci, pa čak i kad se na nivou čitavog sveta uradi analiza, ti useci postoje, ali ne toliko jasno vidljivo, jer u nekim državama, kao recimo u Indiji, natalitet je drugačiji, pošto se često ima jako mnogo dece po porodici, nekad 10 i više dece. U nekim državama ne postoje ti useci. Ali tamo gde ima u proseku 2-3 dece, useci su očuvani do danas, što ukazuje na ritam čovečanstva i da je čovečanstvo veoma mlado. Zatim, kada se govori o populaciji, svetskoj populaciji, danas nas ima, kažu, negde oko 8 milijardi ljudi. Da li je to u potpunosti tačno ili ne, nisam siguran, ili sigurno ima preko 6 do 7 milijardi ljudi. Zašto daju veći broj? Pa zato što ako postoje na spisku nepostojeći ljudi, onda to može pomoći demokratiji da se izaberu oni koji se ne izaberu zapravo glasovima ljudi. To su mali politički trikovi, ja neću ulaziti u politiku, ali uglavnom ima nekoliko milijardi ljudi danas na zemlji i u vreme kada sam ja bio dečkić, bilo je 4 milijarde ljudi. Sada već se uduplao taj broj tokom mog životnog veka. Dakle, idemo jednom eksponencijalnom krivom rasta broja stanovnika, ali kada se vratimo unatrag, na početku 19. veka se tek dogodila prva milijarda ljudi, nakon potopa. Sad, evolucionisti govore kako je čovečanstvo staro 300.000 godina. Kada bismo iskoristili ovu krivu i vratili se unatrag, prvi ljudi su živeli negde pre 4.500 godina, što apsolutno odgovara merenju vremena u Bibliji. Dakle, potop se dogodio pre nekih 4.400 godina otprilike. Vrlo je zanimljivo kada evolucionisti govore o poreklu čoveka. Evo vidimo ovde neandertalce. Inače, jedna od knjiga koje su spomenute ovde je Poreklo čoveka, koju sam napisao jedan dan pre nego što smo krenuli za Evropu. Dakle, zaista sam žurio da završim pisanje knjige u roku od mesec dana i u toj knjizi analiziram različite podatke koji su u suštini netačni, evolucionističke podatke o poreklu čoveka, ali pogledajte šta evolucionisti prikazuju. Dakle, ne mogu da spore eksponencijalni rast stanovništva danas i onda dođu tu do nekih 4.000 godina, trebalo bi da je tu pad potpun, ali ga onda veštački održavaju sve do 2 ili 5 miliona godina. Kako se nije dogodilo da je čovečanstvo naraslo pre 7.000 godina ili pre 10.000 godina, sad odjednom je buknulo čovečanstvo, a ovde veruju da se održavalo 2 do 5 miliona godina. Lako se gađati brojevima, neka neko pokuša da izbroji do milion, pa ćemo vidjeti kolike su to cifre. Dakle, evolucionistički prikaz čovečanstva se uopšte ne bazira na činjenicama, nego na jednom verovanju koje u suštini ni matematika, ni mnoge druge nauke ne podržavaju. Sa druge strane, Biblija, kada čitamo o rodoslovu patrijarha od Adama pa nadalje, po Bibliji Adam živeo 930 godina. Pa je onda njegov sin Sit živeo 912 godina i tako dalje. Dolazimo do potopa i do Noja koji je živeo 950 godina. Zatim, nakon potopa, Nojevi sinovi su u proseku živeli ukupno oko 600 godina, pa imamo 3 generacije koje su živele preko 400 godina nakon potopa i onda imamo pad životnog veka na nekih 230 godina,
pa zatim na nekih 150 godina. I konačno se ustalio na nekih 80 godina koliko je danas. Dakle, imamo neko poluvreme raspada ljudskog veka koje je vrlo brzo, ali je zanimljivo, i to imamo, o tome ćemo naročito govoriti na drugom i trećem predavanju, često postoji u drevnim tradicijama drevnih naroda priča o takozvanom zlatnom dobu. Ne znam da li ste čuli za to, kako su nekad davno kraljevi živeli jako dugo. Kada pogledamo ovu skalu, onda praktično imamo da je Avram, koji je začetnik 3 monoteističke religije, bio savremenik ljudi koji su izašli iz Noeve barke. Noevi sinovi su još uvek bili živi, a kada pogledamo kada je Adam umro je nekoliko godina pre nego što se Noe rodio. Tako da imamo kontinuitet usmene predaje i ono što je do nas došlo preko Mojsija, možemo da budemo sigurni da je bazirano na činjenicama usmene predaje, pogotovo na osnovu toga što je verovatno čovek bio mnogo većih mentalnih kapaciteta nego što je danas. U svakom slučaju, danas ćemo govoriti o prepotopnoj tehnologiji, dakle, ovom vremenu prvih nekoliko generacija ovde se dogodio potop, 1656. godine od apsolutnog stvaranja čoveka i, dakle, imamo posla sa samo nekoliko generacija ljudi. Da bismo imali tehnologiju, neophodno je da se namnoži određena populacija da bi ljudi mogli da se bave različitim zanatima i različitim tehnologijama. Ne možemo očekivati tehnološki procvat ako na svetu živi 10 ljudi. Tako da nakon Noja, iako su imali veliko znanje, na neki način evolucionisti govore o kamenom dobu. Dakle, čovjek se vratio u kameno doba, ali to kameno doba je megalitsko kameno doba. Nije onako kako ga prikazuju da su nekakvi poluljudi, polumajmuni bili tamo, nego i dalje neverovatne tehnologije. O megalitima ćemo govoriti sutra. Dakle, danas se bavimo ovim periodom i pitanje je kada je čovek mogao da dobije prve prepotopne tehnologije i verovatan odgovor je negde u 4. ili 5. generaciji, kada se čovečanstvo dovoljno razmnožilo da može da ima tehnologije. Postavlja se drugo pitanje, zašto bismo se mi sada bavili, pored svih problema koje u životu imamo, tako jednom temom, da li je postojala prepotopna tehnologija? Dakle, zašto je bitno da se bavimo ovom temom? Sam Isus Hristos je u Matejevom evanđelju 24. glava, 37. stih rekao, jer kao što je bilo u vreme Nojevo, tako će biti i dolazak Sina čovečijeg. Drugim rečima, kako je svet izgledao, kako je čovečanstvo izgledalo i u kakvom duhovnom stanju je čovečanstvo bilo u vreme potopa, to je vrlo slično vremenu njegovog drugog dolaska. Kada razgledamo današnji svet sa svim tehnologijama i svim ratovima i svim pretnjama, vidjet ćemo da je on izuzetno sličan prepotopnom vremenu, odnosno vremenu u kome je Bog zapravo uništio tog otpalog čoveka potopom. Istorija se zaista ponavlja, ali nas uče kako se potop nikada nije dogodio. Dakle, oni koji treba da nas uče istoriju, nas uče da ono što se dogodilo nije se dogodilo i onda ne možemo ozbiljno da shvatimo niti upozorenje od Boga, niti da se duhovno pripremimo za drugi Hristov dolazak i zbog toga ja mislim jako bitno da govorimo o ovoj temi ako se bavi jednim jako davnim vremenom. Kada se bavimo prepotopnom tehnologijom, ima jako malo ostataka. Računa se na osnovu nekih statistika da je pre potopa živelo nekoliko milijardi ljudi, slično kao i danas. Međutim, količina materijalnih ostataka je jako mala
i količina fosilnih ostataka čoveka je jako mala. Kažu evolucionisti, ako je čovek živeo kad i dinosaurusi, zašto nema kostiju čoveka zajedno sa dinosaurusima? Nije tačno da nema, tako da ćemo mi danas proći kroz neke vrlo zanimljive činjenice, vrlo zanimljive artefakte koji, ako prihvatate zvaničnu arheologiju i zvaničnu paleontologiju, bit ćete iznenađeni kada vidite kakve stvari postoje i naravno to su stvari koje se u školi ne uče. Sa druge strane, živimo u vreme Photoshopa, medija i tako dalje i svako može da inscenira neku sliku i da kaže, evo vidite, ovo su divovi, neki prepotopni i tako dalje, koristeći Photoshop i neke vizualne trikove. Zato je veoma bitno, dakle ja sam naučnik u prirodnim naukama, veoma je bitno da balansiramo ono što verujemo sa činjenicama i određenom dozom skepticizma. Stvari koje ću vam pokazati su proverene činjenice, a sve ono što može da se nađe na internetu ima mnogo toga, ali je pod znakom pitanja. Postoji neka vrsta opravdanog skepticizma i ja ću vam pokazati neke primere opravdanog skepticizma ako govorimo o tehnološkim artefaktima prepotopnog sveta. Recimo, ovaj metar za merenje je bio u opremi rudara u 18. i 19. veku i naravno nekoga je izgubio u rudniku i očigledno je da to nije iz prepotopnog vremena. Ja ću vam pokazati prepotopne artefakte sačuvane u uglju. Ugalj je drvo koje je fosilizovano tokom potopa. Naravno, teorija evolucije kaže da je staro milionima godina i da je nastalo na drugi način. Ali u svakom slučaju fosilizovano po zvaničnoj nauci mnogo pre nego što se čovjek pojavio. Ako nađemo artefakte u uglju, to znači da su artefakti najverovatnije iz doba potopa. Ali postoje neki artefakti koji su pronađeni u stenama i kada pogledate ove stene, to su konglomerati. Stene koje su sačinjene od šljunka, od peska i mogu naknadno da se formiraju, tako da ove svećice za startovanje automobila nisu prepotopne. Dakle, ne treba da budemo naivni sad sve što se nađe u nekakvoj steni da je prepotopno. Osim toga, postoje određeni artefakti, ovo izgleda kao neka navojnica, kao šraf, i onda ljudi u neznanju kažu, ovo je prepotopno, zato što su to životinje koje su živele praktično pre dinosaurusa. I zaista izgleda kao nešto veštačko. Ali ako poznajemo fosile, svaki paleontolog će vam reći da su to ostaci krinoida, određene vrste bodljokožaca koji imali izuzetno pravilnu strukturu. Dakle, ovo nije šraf, to je fosil krinoida. Osim toga, postoje neki artefakti za koje nismo sigurni, jer jednostavno ne piše datum proizvodnje. Nađena je jedna maska, posmrtna maska odlivena u metalu, za koju vlasnici tvrde da je nađena u uglju. Međutim, nemaju dokaz za to. Dakle, primjeri koje ću vam pokazati imaju dokaz, tačno vreme kada su pronađeni i poznati su ili od 19. veka ili iz prve polovine 20. veka kad nije bilo Photoshopa i raznoraznih trikova za fotografiju, tako da je potrebno profiltrirati informacije. Postoji opravdan skepticizam, ali postoji i neopravdan skepticizam. Evolucionisti idu u drugu krajnost i bilo šta da se pronađe, odmah su automatski skeptični i kažu ne, to ne može da bude, jer čovek je evoluirao, nastao mnogo kasnije po njihovoj skali merenja. Evo jedan artefakt koji je pronađen u uglju, u Rusiji, koji je neka legura koju današnji čovek uopšte ne koristi. Zatim drugi artefakt pronađen u Kini, u geodiji, očigledno je u pitanju neki metalni objekat kome svrha ne zna. I treći artefakt, određene sfere, male loptice sa urezanim žlebovima
koje su navodno stare stotinama miliona godina. Dakle, postoje određeni artefakti za koje se ne može reći naučno, niti se svrstati negde, s tim što treba da imamo u vidu da zvanična nauka govori o milionima i milijardama godina, ali bez obzira, ovo su artefakti koji ne bi smeli biti pronađeni u stenama. Hajde sad da vidimo neke od prepotopnih artefakata na osnovu kojih možemo zaključiti o nivou tehnologije prepotopnog čoveka. Ovaj svećnjak je pronađen u uglju u Dorchesteru 1851. godine. Dakle, ljudi su se bavili keramikom i bojili su tu keramiku na jedan vrlo prefinjeni način u vremenu pre potopa. Drugi objekat koji je vrlo zanimljiv jeste takozvani Petradox ili enigmalit. Znate šta je enigma? Neka zagonetka, a litos znači kamen. Tako da je ovo zagonetka u kamenu koja je otkrivena 1998. godine u Sjedinjenim Državama, izgleda kao utičnica. Dakle, ima 3 metalna produžetka kao utičnica, međutim nije napravljena ni od plastike, ni od keramike, napravljena je od nepoznatog materijala i unutar jednog kamenog oblutka. Ovo je, dakle, objekat kome se poreklo ne zna. Zatim koso geoda iz Kalifornije, otkrivena 1961. godine. U pitanju je neka vrsta svećice, dakle ima nekoliko slojeva, međutim, zvanična nauka, pokušavajući da uvuče skepticizam svugde, kaže ne, to je isto lampica za startovanje automobila. Međutim, ovo je zaista objekat koji, ako ostavimo po strani neopravdani skepticizam, ne može da se objasni i po zvaničnoj geologiji geoda ili materijalu u kome je nađeno je staro, mislim, oko 1.000.000 godina ili čak i više. Jedan od najzanimljivijih primera prepotopne tehnologije je zvono iz zapadne Virđinije, otkriveno 1944. godine, takođe u uglju, i taj ugalj se datira, njegova starost se datira na milione godina, to je pogrešno datiranje, zapravo prepotopni uzorci, sav ugalj je nastao u potopu i vrlo je zanimljivo da je građa zvona, dakle ima čak i unutrašnji deo, tako da može da zvoni. Zanimljivo je da je figura vrlo slična nekoj vrsti budističkih figura sa nekakvim krilima, ali glava uopšte ne odgovara ni jednoj civilizaciji, posle potopnoj civilizaciji koja je poznata. Ono što je meni zanimljivo jeste da je veličina objekta otprilike odgovara veličini ruke današnjeg čoveka. Mnogi prepotopni ljudi su bili džinovskog rasta, neki poslepotopni ljudi su takođe bili džinovskog rasta, o tome ćemo govoriti sutra, ali izgleda su postojali i ljudi pred potop, dakle nakon 10 generacija od stvaranja, koji su bili sličnog rasta kao i mi. Evo da vidimo još jedan artefakt, zdela iz Oklahome, pronađena u uglju 1912. godine. Često su to određene legure metala koje se uopšte ne koriste, niti su poznate iz gvozdenog doba ili bronzanog doba nakon potopa. Ovako otprilike izgleda ta zdela, zna se tačno kad je pronađena i ima očevice, nekoliko očevidaca kada je razbijen ugalj i kada je pronađena. Zatim, čekić iz Londona u Teksasu, dakle nekoliko Londona ima u svetu. Ja sam radio moj doktorat u Londonu, u Ontariju, u Kanadi. Naravno ima London u Velikoj Britaniji, ima London i u Teksasu. 1936. godine je pronađen čekić, takođe vrlo neobična legura koja se danas ne koristi i vrlo bi teško bilo tehnološki danas napraviti takvu leguru metala. Sa druge strane tog čekića su pronađeni fosili školjke
koja je datirana na mezozoik, dakle na vreme dinosaurusa. Po Bibliji je čovek i dinosaurus žive u isto vreme. Po zvaničnoj nauci su dinosaurusi izumrli 65 miliona godina pre nego što se čovek pojavio. Mi ćemo se vratiti na tu temu. Uglavnom, ovaj čekić je iz mezozoika, drvena drška je otpočela proces ugljenisanja, ali nije potpuno ugljenisana zato što je bila u stenama. Nije bila natopljena vodom u ogromnoj masi drveta. Po zvaničnoj nauci je bilo nekoliko velikih izumiranja, nekoliko velikih katastrofa. Poslednja od tih katastrofa po zvaničnoj nauci se dogodila pre 65 miliona godina, kada je došao kraj vremenu dinosaurusa. I onda po njihovoj priči, kada su dinosaurusi izumrli, onda su sisari imali vremena i prostora da evoluišu i tako su neki pacovčići i tako dalje postali primati i onda su oni postali na kraju ljudi. To je evolucionistička priča. Međutim, pre te katastrofe od 65 miliona godina bilo je još barem 4 velike katastrofe u kojima su izumirale velike grupe ne samo kopnenih životinja, nego i morskih životinja. Dakle, nauka je otkrila, nezavisno od Biblije, da su ogromne grupe životinja izumirale. Međutim, po zvaničnoj nauci je bilo mnogo katastrofa, a po Bibliji je bila samo jedna katastrofa. Jer je zemlja stara po Bibliji samo 6000 godina i ta katastrofa u kojoj su izumrli i dinosaurusi, i trilobiti, i mnogi drugi organizmi zapravo je potopna katastrofa. Evo ovde možemo videti kako izgleda taj evolucionistički prikaz velikih izumiranja koja su se događala recimo pre 200 miliona godina, 250 miliona godina, 400 miliona godina. Ovde su kao izumrli trilobiti, neke druge vrste. Trilobiti su izumrla grupa morskih ili vodenih artropoda, člankonožaca, koji su izgledali nešto između račića i stonoge. I imali su jako bogatu faunu, međutim, po zvaničnoj nauci su izumrli pre nego što su se pojavili dinosaurusi. Kako objasniti te različite slojeve fosila biblijski? Pa kada se potop dogodio, ta ogromna katastrofa, mulj je počeo da zatrpava prvo plitka mora, tako da su najdublji fosili oni koji su kao beskičmenjaci, tu se tek javljao život, pa kako je voda rasla i kako je ubijala organizme, došla je u oblasti gde su bile močvare. I onda imamo karbon, velike viline, konjice i tako dalje. To nije period, to su ekosistemi koji su postepeno zatrpavani. Pa je onda došla do viših slojeva, tu su bili dinosaurusi, neke tromije životinje i na kraju su zatrpani sisari, ptice, tako da ta evolutivna skala zapravo svedoči o jednoj agoniji životinja u vrlo kratkom vremenu u ogromnim slojevima. Ako je to tačno, onda bismo očekivali da je čovek živeo u isto vreme kada i trilobiti, pre 400-500 miliona godina. I kada se pronađe nešto, kao ovaj primer levo, onda evolucionisti apsolutno ne znaju kako da ga objasne. Vidimo trilobite, dakle 2 primerka trilobita, koji su sačuvani u fosilima od pre nekih 400-500 miliona godina, u nečemu što izgleda kao otisak cipele koje ima đon na peti i dakle sve ostalo. Drugim rečima, u plitkoj vodi je neko gazio i zgnječio neke od ovih trilobita, očigledno bežeći od katastrofe. I onda, to je dakle paleozoik, pre dinosaurusa. Onda u dolini reke Paluksi u Teksasu otisci tragova, fosilizovani tragovi dinosaurusa. Zamislite koliko bi vremena trebalo po evoluciji da se održe tragovi u blatu da bi se fosilizovali. Očigledno je to bila neka nagla katastrofa koja je posle okamenila te otiske. Ima širom sveta jako mnogo otisaka stopala dinosaurusa
i gle, pored otiska stopala dinosaurusa, džinovski otisci stopala čoveka. Tako da ovakve primere evolucionisti eliminišu, kasnije su uhvatili na delu jednu grupu nekih mladih paleontologa koji su klesali i pokušavali da uklone otiske stopala čoveka iz ove oblasti paluksije. Zatim kažu evolucionisti da ne postoje fosili čoveka iz mezozoika, iz doba dinosaurusa. Otisci stopala se takođe podrazumevaju kao fosili, iako nije očuvan direktni ostatak životinje, očuvan je trag. Međutim, postoji u državi Sjedinjenih Američkih Država Utah, postoje ostaci takozvanog malahitskog čoveka, koji je po veličini odgovara današnjem čoveku, dakle još jedan primer verovatno prepotopnog čoveka koji je bio iste veličine kao i današnji čovek. Ostaci nekih 20-ak skeleta su pronađeni i njihovi zglobovi su još uvek povezani. Pri tome se čitav skelet pretvorio u poludragi kamen malahit. To je takozvani malahitski čovek i nalazi se u stenama iz mezozoika, iz vremena dinosaurusa, starim nekih 100 miliona godina. Odakle čovek u slojevima starim 100 miliona godina? Pa slojevi nisu stari 100 miliona godina, stari su nekih 5.000 godina, verovatno, ili 4,5, kada je bio potop. Zvanično objašnjenje evolucionista je ne, to su indijanci, američki indijanci, koji su sahranjivali svoje mrtve, nisu ih sahranjivali kao drugi ljudi, nego su bušili kroz stene, do stena koje su iz mezozoika i tamo su polagali mrtve i onda su oni pronađeni u slojevima iz mezozoika. To je zvanično objašnjenje nauke, kako je čovek pronađen u slojevima mezozoika, pri tome ne postoje nikakvi tragovi bilo kakvog kopanja, nego su ljudi jednostavno zatečeni u tim slojevima. Osim toga, osim malahitskog čoveka, postoji takozvana čuvena žena iz Guadalupe iz 1812. godine. Možete pronaći nešto više informacija o njoj. Ova žena iz Guadalupe se nalazi u slojevima stena koji su stari oko 30 miliona godina, 28 miliona godina. I ne bi smela da bude tamo. Dakle, postoje fosili čoveka, ali se jako retko nalaze. Bog je uništio prepotopno čovečanstvo iz određenih razloga. Koga interesuje može da pročita u 6. poglavlju prve knjige Mojsijeve. Biblijski princip, kada Bog uništava nešto, uništava skoro ili potpuno bez traga. To se desilo sa Sodomom i Gomorom, u potpunosti su uništeni gradovi. To se desilo sa ljudima koji su salili zlatno tele. Nakon izlaska iz Egipta otvorila se zemlja, progutala ih je i tako dalje i tako dalje. Biblijski princip je kada Bog uništava, malo šta ćete pronaći. To je jedan od razloga, nemamo vremena da ulazimo u druge razloge, zašto ima jako malo prepotopnih nalaza, ali evo da vidimo još jednom otiske stopala čoveka iz vremena dinosaurusa, iz mezozoika, i onda, kada ne mogu argumentima, naučnim argumentima da ospore nešto što je činjenica, što možemo da posmatramo, da izmerimo, onda evolucionisti pribegavaju ismevanju, karikaturama, i ovo iz jednog evolucionističkog časopisa. Evo, počeo je potop i ovde beži čovek zajedno sa dinosaurusima. Dakle, najjači argument koji imaju im je ismevanje i uništavanje tragova. Kako znamo da su pre potopa postojali ljudi džinovskog rasta? Pa tako što širom sveta ima fosilizovanih otisaka stopala koji su mnogo veći od današnjeg čoveka. Može neko da se pita zašto su vertikalni? Zato što nakon potopa ležišta okeana su formirana da bi se potopna voda povukla i geologija nastanka planina ili orogeneza
je takva da su se planine uzdizale i time slojevi koji su bili horizontalni često su postali skoro vertikalni. Tako da često nalazimo te prepotopne ostatke u vertikalnom položaju. Dakle, ima nalaza, ali su oni relativno retki. Sada da vidimo šta Biblija kaže o prepotopnim tehnologijama. Dakle, pokazao sam neke argumente, neke činjenice koje su pronađene, da vidimo sada da dozvolimo Bibliji da nam ona kaže, jer ako Bog postoji i ako je Biblija napisana Božjim nadahnućem, onda tu postoje informacije koje nam dolaze od direktnog svedoka. Dakle, Bog je večan i živ i te informacije su od neprocenjive važnosti čisto sa istorijskog aspekta, a naravno još od veće važnosti sa duhovnog aspekta. Prva knjiga Mojsijeva, 4. glava, 17. stih. Tekst govori o prepotopnom vremenu. I pozna Kain ženu svoju, a ona zatrudne i rodi Enoha. I sazida grad i prozva ga po imenu sina svojega Enoh. To je, koliko ja znam, jedini grad, Enoh, prepotopni grad koji se spominje u Bibliji. Kasnije je vjerovatno bilo mnogo drugih gradova, postoje različite tradicije, mitovi o Atlantidi, o mnogim drugim mestima, ali po Bibliji je grad Enoh prvi grad koji je sazidan. Da bi neko sazidao grad, jedna stvar je sazidati kolibu, a druga stvar je sazidati grad. Da bi neko sazidao grad, taj neko mora da ima ogromno znanje, ne samo arhitekture, nego mnogih drugih stvari, jer gradovi podrazumevaju urbani život čoveka, podrazumevaju snabdevanje hranom, podrazumevaju odvod kanalizacije, snabdevanje vodom i tako dalje. Dakle, Biblija govori o prepotopnom građevinarstvu. Ono što je zanimljivo o osobi koja je izgradila prvi prepotopni grad, Kain, je zapravo prvorođeni čovek. Adam i Eva su imali sina koji je prvi čovek koji se rodio kao što se mi rađamo. Adam je načinjen od gline po Bibliji, Eva je načinjena kulturom tkiva od rebra od Adama i ovo je prvi rođeni čovek. Nažalost, taj Kain je ubio svog brata Avelja i onda je prognan, Bog ga je prognao izvan mesta gde je čovečanstvo počelo da se umnožava. Postavlja se pitanje gde je Kain pronašao svoju ženu. Mi zaboravljamo da su ljudi tada živeli stotinama godina i on je mogao da čeka 5-6 generacija da se čovečanstvo umnoži, da se tu negde na istoku gde je bio prognan pojavi njegova supruga. Ono što je zanimljivo, svom sinu je dao ime Enoh. To nije onaj Enoh koji se nalazi među patrijarsima biblijskim. Evo da vidimo od Adama, sledeći je Sit. Dakle, Kain i Avelj nisu u toj liniji. Kain je ubio Avelja. Kainova linija nije preživela potop. Svi Kainovi potomci, stanovnici grada Enoha, su izumrli u potopu. Ali ono što je zanimljivo, možemo da ocenimo otprilike vreme kada je Kain sazidao grad Enoh. Pošto u liniji od Adama se pojavljuje Enoh 622. godine od stvaranja. Dakle, jedan od Adamovih potomaka je Enoh i vrlo je verovatno, ne možemo da dokažemo, ali je vrlo verovatno da je Kain negde u izgnanstvu raspitivao se o svojoj porodici i onda su mu rekli, postoji već čukun, unuk i tako dalje i zove se Enoh. Pošto je Kain bio izgnan i na neki način proklet, želeo je da se vrati u trku. Tako da je svom sinu dao ime Enoh, verovatno nakon rođenja ovog biblijskog Enoha koga znamo, i verovatno je to negde vreme izgradnje grada. Ja sam rekao da za tehnologiju je neophodno da imate mnogo ljudi. Ne može jedan čovjek da izgradi grad. A da bi se namnožilo mnogo ljudi, morate da imate bar 4-5 proteklih generacija, tako da se to otprilike uklapa. Ja imam jednu YouTube prezentaciju o tome gde je Kain pronašao ženu, ako neko želi više da se time pozabavi.
Zatim postoji prepotopna metalurgija, dakle ima građevinarstvo, postoji prepotopna metalurgija, takođe u 4. glavi Postanja u 22. stihu se kaže sledeće. A iz Sela rodi Tovela, to su inače sve Kainovi potomci koji nisu preživjeli potop. Sela rodi Tovela koji beše vešt kovati svašta od medi, što je bronza, i od gvožđa, a sestre Tovelu beše Noema. Nisam do sada otkrio zašto se pominje njeno ime, nemam pojma. Ono što znam da u Bibliji se sve pominje sa razlogom. Međutim, sad šta je bitno za nas je ovaj deo koji sam podvukao. Dakle, taj Tovel je bio metalurg. Znao je da topi rudu i znao je da iz rude ekstrahuje metale i da pravi stvari od njih. To je tehnologija. To nije neko znanje koje tako visi na drvetu. Nisu čovekoliki preci mogli da se sete, vidite, u ovom kamenju, ako ga izložimo visokim temperaturama, 1000 stepeni i tako dalje, možemo da ekstrahujemo metale. Pre svega, odakle im sposobnost da proizvedu tako visoku temperaturu pre potopa kada uglja nije bilo. Verovatno su znali da prave veštački ugalj, čumur i mnoge druge stvari. Verovatno se sećate iz škole ili čisto ovako iz opšteg obrazovanja da arheolozi govore o bronzanom dobu, pa onda govore o gvozdenom dobu, tako dalje, pre toga o kamenom dobu, to je sve posle potopna civilizacija. Međutim, ovde vidimo prepotopnog čoveka koji je živeo u nekoj 4. i 5. generaciji, koji je istovremeno znao da lije i bronzu i gvožđe. Prema tome, bronzano i gvozdeno doba su izmišljeni. Ljudi su istovremeno imali sve te tehnologije, a evolucionistički arheolozi pokušavaju da rastegnu istoriju čovečanstva, pa onda kažu da su to različita doba. Dakle, evo da vidimo ponovo neke od tih proizvoda prepotopne metalurgije. Zašto je bitno da se osvrnemo na primere koje sam već pomenuo? Zato što Biblija daje model. Ne moramo mi a priori da verujemo Bibliji, ali Biblija pominje da je pre potopa postojao čovek koji je bio metalurg. I gle čuda, nalazimo u uglju iz potopa, nalazimo zaista metaluršku tehnologiju. Dakle, ovi artefakti potvrđuju istinitost Biblije. I onda, naravno, imamo prepotopnu brodogradnju. Dakle, Noe je dobio uputstvo od Boga da napravi barku u prvoj knjizi Mojsijevoj 6. glava i Bog direktno daje instrukcije Noju kako da napravi plovni objekat. Prvo, u dužinu neka bude 300 lakata. Lakat je mera od vrha srednjeg prsta do lakta. I postoji nekoliko takvih mera, egipatski lakat i neki drugi, otprilike je tu negde do 50 cm. Znači, jedan lakat je otprilike pola metra. Ako uzmemo u vid da su pre potopa verovatno živeli džinovi, o kojima ćemo sutra govoriti, onda je lakat mogao da bude i mnogo duži. Ali da uzmemo da je dužina plovnog objekta bila samo 150 metara. Danas nema mnogo brodova te dužine, a pogotovo nema brodova sagrađenih od drveta. Znanje da se napravi drveni brod te dužine je fantastično samo po sebi, u visinu 30 lakata i bio je na 3 sprata. Dakle, brod na 3 sprata, 3 boja, donji, drugi i treći. I kada pogledamo jedan takav objekat, evo današnji neki tankeri, otprilike to je ta veličina. Tako da prepotopna brodogradnja svedoči o visokoj tehnologiji. Da li je Noeva porodica sama gradila barku ili su imali pomoć ili su iznajmili zanatlije, ne znamo, ali je Biblija zapisala brodogradnju, i to je jednu vrlo preciznu brodogradnju u prepotopnim događajima. Zatim, isti taj tekst kaže, dakle, Bog je rekao Noju da pusti dosta svetlosti u kovčeg. A takođe mu je rekao da brod zatopi smolom iznutra i spolja, jer je brod trebao
da preživi neverovatne turbulencije vode u potopnoj katastrofi. Dakle, nije trebalo da bude nekih velikih prozora i da se pušta svetlost, niti je svetlosti bilo kad se nebo pomračilo. Razlog zašto su neandertalci pogureni je što je prošlo par stotina godina dok na severu nije granulo sunce nakon potopa. Dakle, očigledno nije sunčeva svetlost mogla da uđe u barku, ali Bog kaže pusti dosta svetlosti u kovčeg. Taj tekst nije direktan dokaz da su postojale neke tehnologije veštačke svetlosti pre potopa, ali imamo posle potopne nalaze u Egiptu gde neki čudni ikonopisi, duborezi na kamenu u hramovima pokazuju nešto što izgleda, da li vam ovo liči na neke lampe? Liči prilično na lampe, imaju kablove koji idu u neki boks. Ova zmija predstavlja neku vrstu energije i često su te lampe asocirane sa određenim stubom koji kao da ima kondenzatore koji Egipćani zovu džed i tradicionalno u Egiptu je to bio izvor energije. Dakle, taj džed je bio izvor energije i sad egiptolozi su potpuno zbunjeni i kažu to su neke scene iz mitologije i tako dalje, ali najzanimljivija stvar meni je što su ovakvi prikazi često asocirani sa božanstvom koje ima glavu majmuna i u rukama drži 2 noža. E sad, zamislite da date nekom majmunu 2 noža, oštra. Šta bi se desilo? To je bio znak neznanja i upozorenja. Drugim rečima, označena je ova sprava je označena kao nešto što može da ubije čoveka, što ima visoki napon. Kasnije znamo, kada je jevrejski narod izašao iz Egipta, kada im je Bog dao nacrte kovčega od zaveta, da onaj koji nije trebao da se dotakne kovčega zaveta, dotakao bi ga se, na mestu je ostajao mrtav. Dakle, očigledno su postojali i posle potopne tehnologije. To je dokle možemo da govorimo o prepotopnim tehnologijama u Bibliji. Ali Biblija ima vrlo šturi tekst. Izvan Biblije postoje neke činjenice koje nam govore o još mnogo višim tehnologijama. Postoji jedno mesto u Gabonu, u Africi, gde je otkriven prepotopni nuklearni reaktor. Dakle, postojala je fisija pre potopa i naravno evolucionisti kažu da je to prirodni proces, da se desila prirodna fisija. Sad zamislite obogaćivanje urana da na prirodni način počne fisija. To graniči se sa nemogućim i verovatno je nemoguće. Zaključak kako se to desilo je na osnovu analize izotopa, pošto se tačno vidi da je fisija potrošila određeni izotop koji nedostaje tu. I, dakle, imamo naučni dokaz o prepotopnom reaktoru, fisionom nuklearnom reaktoru, za koji može da se izračuna da je proizvodio otprilike 440 megavata energije. I to u Africi je bio. Osim toga, dakle, postojala je nuklearna tehnologija pre potopa. To nije nešto što je Bog želeo da da čoveku, ali je moguće jedan od razloga zašto je uništio prepotopnu civilizaciju. Isus je rekao da će biti kao u Nojevo vreme. Jer imamo u naše vreme problem sa nuklearnom energijom. Jer imamo atomske bombe, elektrane u kojima se desi havarija i zatruju svet i tako dalje. Imamo. Dakle, živimo u vremenu veoma sličnom prepotopnom vremenu, a postoje i druge indicije da prirodna, oni kažu prirodna radioaktivnost, jer ne mogu da prihvate da je to čovek radio, da je radioaktivnost otkrivena recimo u Indiji, zatim ostaci skeleta dinosaurusa su često radioaktivni. Kada odete u muzeje, i ako je skelet pravi, često je prefarban olovnom bojom, da posetioci ne bi bili izloženi radioaktivnosti. I o tome niko ne govori. Odakle skeleti dinosaurusa
radioaktivni. Zatim postoji jedno arheološko nalazište u Indiji, Mohendžo-Daro, u kome su pronađeni ostaci čoveka koji su umrli trenutačno. Dakle, imamo skelete čoveka koji drži dete za ruku i tako dalje, nešto slično kao Hirošima i Nagasaki, i ovi ostaci su takođe radioaktivni i ima tragova topljenja stena, što znači da su ogromne temperature proizvođene. Čak i nakon potopa. Verovatno glavni razlog uništenja prepotopne civilizacije bio prepotopna biotehnologija. Kako to možemo da znamo? Pa po tome što u nama postoje geni koji dolaze do našeg vremena iz generacije u generaciju iz prepotopnog sveta. Sa zaprepašćenjem su evolucionisti, kada su sekvencirali ljudski genom, otkrili da svi mi imamo 8% retroviralnih sekvenci u našem genomu, a retrovirusi se danas koriste kao oruđe za deliverovanje stranih gena. Tako da je verovatno čitavo čovečanstvo bilo genetički modifikovano. U 1. Mojsijevoj 6. glava 12. stih Bog kaže da će uništiti prepotopni svet, jer svako telo pokvari put svoj na zemlji. Dakle, telesno, biološki entiteti su pokvarili svoj put. Ne samo bezakonje i otpad čoveka, nego čak svako je telo pokvarilo svoj put na zemlji. U starim, drevnim civilizacijama, kada odete u muzeje, ovde sam ja mlađan sa nekih 30 godina, u Royal Ontario muzeju, kada sam bio prvi put, vidjet ćete da egipatska božanstva često imaju glave životinja. Ovo je boginja sa glavom mačke, mislim Baset da se zvala, ili tako nešto, slično tome. I to nije jedini primer. Dakle, širom sveta, egipatski bogovi, zatim sfinge koji imaju obrnutu situaciju, glava čoveka, telo lava ili druge životinje, širom sveta drevne civilizacije imaju ovakve prikaze himera, koje su često božanstva, njihova božanstva. I ovde vidimo u Indiji vrlo zanimljiv primer u kome imamo božanstvo sa telom čoveka i glavom slona. U tradiciji u Mahabharati se dogodila jedna velika borba u kojoj je jedan vojvoda izgubio glavu i onda su nakalemili glavu slona na njegovo telo. Zamislite koliki je čovek trebao da bude da mu odgovara glava slona. Dakle, ovde vidimo jedan primer divova. Sad, kako je to slično u današnjem vremenu? Pa evo, u nacionalnom postu može da se pročita vest iz 2019. godine. Prvi čovek koji je potpisao, koji se javio kao dobrovoljac za transplantaciju glave, dakle jedan Rus, je želeo da se njegova glava nakalemi na drugo telo, pošto je oduzet potpuno, ne može da kontroliše svoje telo, i bio je dobrovoljac, jedan hirurg iz Italije je želeo da sprovede operaciju. Međutim, u međuvremenu je ta vest toliko odjeknula svetom da je taj mladić postao popularan i našao je devojku. I onda je rekao, znate šta, ipak ostavite mi telo ovako kakvo je, jer ipak je našao neki smisao u životu. Dakle, ljubav je jako bitna. Bitna za sve nas i to što smo svi depresivni, očigledno je u pitanju manjak ljubavi. Upozoravam vas da sledeći slajd ima neke grafičke scene, tako da ako neko ima slabije živce ili ne može da podnese neku sliku, zažmurite na sledećem slajdu. Na ovom slajdu vidimo istorijat proučavanja transplantacije glave. Ruski istraživači od 1954. godine, Vladimir Demikov, je radio eksperimente na psima i transplantirao je prednji deo tela jednog psa na drugog psa. Znate onog grčkog mitološkog psa iz mitologije čuvara podzemnog sveta Kerber, koji ima 3 glave. Mislim da Kerber, da li danas ima mala reklama za njih, ali neće biti na vreme ta reklama kada ovo bude pušteno online, imaju koncert u Kraljevu.
I takođe slični eksperimenti su urađeni na majmunima. Dakle, Robert White je kasnije u Sjedinjenim Državama 65. godine radio presađivanje glave, pa su onda u Aziji 2012. godine radili presađivanje glave miševima, a taj hirurg koji je želeo čoveku da prebaci glavu, Sergio Canavero, je 2013. godine dao protokol za operaciju čoveka. Ove životinje su najviše živele do 20 dana, tako da prognoza baš nije sjajna, ali uglavnom 2016. je najavio transplantaciju glave tog Rusa Valerija Spiridonova, koji se u međuvremenu zaljubio i odustao, ali kaže ima jako mnogo dobrovoljaca, međutim u međuvremenu se podigla javnost i postoje etički razlozi zašto se to ne radi. Ali imamo mitologiju koja govori o nekakvim bićima koja su imali transplantirane glave. Dakle, ponovo, kao prepotopno vreme. Ja sad nemam vremena da govorim o biotehnologiji, međutim, postoje retrovirusi koje sam pomenuo, postoje himere, kombinacije životinje i čoveka na bazi tehnologije matičnih ćelija, jer klasično ne možete da pomešate tkiva dve vrste, pošto će imunni sistem da odbaci drugu vrstu. Ali kada se koriste matične ćelije, one su nevidljive za imunni sistem, tako da su napravljeni miševi koji u svom mozgu imaju ljudske neurone, takozvani humanizovani miševi. Pa su napravljene humanizovane svinje kojima su ubačeni neki ljudski geni, da onda mogu da se koriste ti svinjski organi za transplantacije i tako dalje i tako dalje. Zvanično, danas ne sme da se transplantiraju životinjske ćelije u ljudski embrion, ali ljudske ćelije u životinjski embrion mogu da se transplantiraju i naravno svima nam su poznati genetički modifikovani organizmi, editovanje gena i tako dalje. Jedan duhovni pisac ili spisateljica iz 19. veka, Ellen White, koja je bila neobrazovana, mislim da je imala 3 razreda osnovne škole, jako je mnogo toga napisala, između ostalog u spiritualnim darovima ili duhovnim darovima, napisanim, objavljenim 1864. godine, 3-4 godine pre što će Gregor Mendel otkriti zakone genetike, a 5 godina nakon što je Charles Darwin objavio poreklo vrsta. Otprilike da vidimo u kome se vremenu nalazimo, ova neuka žena koja je dobila informacije od Boga kaže sledeće. Ja ću prevesti direktno tekst koji sam citirao ovde. Svaku vrstu životinja koje je Bog stvorio je bila sačuvana u Noevoj barci. I onda kaže zbunjene, izmešane vrste koje Bog nije stvorio, koje su bile rezultat amalgamacije. Žena nije imala termin, pošto molekularna biologija nije postojala, znanje o matičnim ćelijama iz 90. godina 20. veka. Ja kad sam bio student biologije, govorio sam nema šanse da su postojale himere, ali imunni sistem bi ih odbacio. I onda početkom 21. veka sam promenio mišljenje, jer su otkrivene matične ćelije. Ona u 19. veku govori o amalgamaciji, o mešanju vrsta i kaže da su te životinje bile uništene u potopu. Ne moramo da joj verujemo, ali govori praktično informacije koje su nam postale očigledne tek početkom i tokom 21. veka. Ja sam često postavljao pitanje zašto je Bog uništio prepotopni svet. Bog je ljubav. Kako to da je uništio milijarde ljudi, ne samo ljude, nego i životinje? Zato što je čovečanstvo tog vremena verovatno u saradnji sa nečim što se danas zovu drevni astronauti potpuno kompromitovalo stvaranje ili dela stvaranja, o čemu ćemo govoriti na 3. predavanju. Dakle, na 3. predavanju ćemo ići dalje sa ovom tematikom. Ja ću pokušati da demonstriram da je razvoj prepotopne tehnologije
posledica interakcije sa palim anđelima ili nečim što danas nazivaju drevnim vanzemaljcima. Bog nije dao čoveku tehnologiju. Onaj metalurg nije dobio informacije od Boga. Bog je želeo da čovek ostane slobodan od tehnologije, jer tehnologije porobljavaju čoveka. Verovali ili ne, što više tehnologija ima, to smo sve veći robovi tih tehnologija. Međutim, čovečanstvo je dobilo tehnologije i o tome ću govoriti nešto više. Želim da završim ovo prvo razmišljanje jednim tekstom iz Jovanovog evanđelja iz 8. glave, 31. do 36. stih. Na prvi pogled, ovaj tekst nema mnogo dodirnih tačaka sa onim o čemu smo danas govorili. Danas smo razmotrili temu da li se potop dogodio i da li je prepotopni čovek imao visoku tehnologiju koja liči na današnju tehnologiju. Međutim, Isus je povezao prepotopno vreme sa njegovim drugim dolaskom, da nam bude znak da znamo kad treba da se pripremimo duhovno za kraj ove civilizacije u kojoj trenutno živimo. Isus je rekao sledeće svojim učenicima: ako vi ostanete na mojoj besedi, zaista ćete biti učenici moji. Drugim rečima, ako verujemo ono što je Isus rekao, a rekao nam je da će njegov drugi dolazak biti kao što je bilo u vreme Noevo i rekao još mnoge druge stvari, onda smo njegovi učenici. I kaže, i poznaćete istinu. Očigledno živimo u lažima. Kada su učenici pitali Isusa da im kaže o svom drugom dolasku, u Matejevom evanđelju 24. glava, prva stvar koju im je rekao, šta mislite, da li neko zna u Mateji 24? Prva stvar od svih stvari rekao im je bit će veliki ratovi, trešenje zemlje, zemljotresi i tako dalje. Prva stvar koju je rekao je pazite se da vas ko ne prevari. I ta prevara je na različitim nivoima. Može da bude na našem ličnom nivou života, telesno i tako dalje. Može da bude ideologija neka, recimo teorija evolucije i tako dalje i tako dalje. Prva stvar koju je rekao, pazite se da vas ko ne prevari. Ako će biti laži, to znači da će istina biti veoma retka i do istine će se teško dolaziti u poslednja vremena. I zato Isus kaže, i poznaćete istinu i istina će vas izbaviti. Drugim rečima, potrebno nam je znanje. Ako smo u neznanju, ne možemo se nadati izbavljenju. Na jednom mestu u Bibliji Bog kaže, izgibe moj narod usled neznanja. Znanje nam je potrebno, ono samo po sebi nas ne spašava. Spašava nas žrtva Isusa Hrista za čoveka i naše prihvatanje njegove žrtve. Ali nam znanje može pomoći da ne budemo prevareni. Odgovoriše i rekoše mu, mi smo seme Avramovo i nikom nismo robovali nikad. Dakle, Jevreji su potomci Avrama i veruju da genetički, pošto su Avramovi potomci, imaju, što kažu Englezi, po defaultu, automatski imaju spasenje. I onda im Isus otvara oči. Dakle, mi smo seme Avramovo i nikom nismo robovali nikad. Kako ti govoriš da ćemo se izbaviti? Drugim rečima, kažu, hvala Isuse, ne treba nam spasitelj. Mi imamo spasenje zato što smo Avramovi potomci. Uopšte ne poznajući plan spasenja koji je otkriven u Bibliji. Isus im odgovori, zaista vam kažem da je svaki koji čini greh, rob grehu. A rob ne ostaje u kući vavek, sin ostaje vavek. Isus, Božji sin, ostaje vavek. A oni koji čine greh, bit će uništeni, drugim rečima kaže. Ako vas dakle sin ne izbavi, ako vas dakle sin izbavi, zaista ćete biti izbavljeni. I o tom izbavljenju, ne samo duhovnom, nego fizičkom izbavljenju, mi ćemo govoriti u naredna 2 predavanja i onda ćemo polako poslagati kockice iz sva 3 predavanja, da dobijemo jednu sliku koja harmonizuje biblijsko znanje i duhovnost sa svim tim stvarima kojima nas bombarduju. Mnoge ljude interesuju drevni astronauti, megaliti i tako dalje,
ali obično ne dobijete informacije koje dopiru do Biblije. Obično to ostane tako u nekim sferama i ljudi ne dobijaju istinu. Bitna je istina, jer će nas istina izbaviti. Hvala vam na pažnji.